Здесь люди, да, начнем играть и в FIFA 16 демо Ultimate Team, а не само то, ради чему челлендж. Да почнем. Изабери, айде стави маску. Сейчас мора ти метити повез, преко как, преко чи. И сад да кренемо. Izabiraj koju poziciju, 1 do 5, četvrtu, može. Evo četvrta. 1 do 5. Ajde. 4. 4. 4, evo da vam pokazam koje je 4. Evo, je, ovo je 2, 3, 4. Okej. 1 do 5. 4. 4. O, ti sve s četvorke. Tri. Tri. Evo, trojka. Još se neko sklopio. 1 do 4, 1 do 5. 5. 5. Ops. Evo ga. Nije loše. Četiri. Četiri. Evo ga, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Dva. Tako kaoš, nisam otvorio. Rekao si dva. Okej, okej. I sada. 1 do 5. 1. 1. 1 do 5. 5. 5. Nije loše, nije loše. Još 3 građe za ti ostalo da otvoriš. 3. 3. Sad? 5. 5. Uuuu, kako nisi. Jedan do 5. 4. 4. Opet ti sa četvorkama. Sad otvori oči. To ti je tim. Sad ćemo ići na klupu. Jesi spreman? Ajde pa da krenemo. Zatvaraj. Veži, tako je. Tako. Jedan. Jedan. Sad? Dva. Dva. Sad? Tri. Tri. Dva, tri. Sad? Pet. Pet. Dva, tri, četiri, pet. Četiri. Četiri, okej. Jedan, dva, tri, četiri, evo ga, četiri. Jedan. Jedan. Jedan, jedan. Evo ga, jedan. Znači, jedan si rekao. Tak, jedan. Koji sad? Dva. Dva. Koga si propustio? Vi koga propustio, gledajte. Koga propustio? Nije loše, koji sad? Četiri. Četiri. Ovo četiri. Koji sad? Tri. Tri. Nije loše, nije loše. Koji sad? Dva. Dva.
Jedan. Jedan. I koji sad? To je posljednji. Pet. Pet. Otvaraj. Da vidim dole. Da, dole saš vidit. Evo, koga si sve dobio? To je pravi tvoj tim. Evo, kamistri. To bi bilo to za ovu epizodu. Šerujte i subscribe-ujte ako želite još epizoda. Ćao!